to je, na primjer, mene pokrenulo u smislu da sam ja vidio da ja nisam ni blizu onoga što ja mogu da budem. Ja sam u Arsenalovom kampu bio pre 2014. godine na leto. Jako, jako lepo iskustvo vidjeti te dečake moje godište koji su već ušli u neke profesionalne vode i kojima je već to sve nekako normalno. Meni nije bilo normalno, meni to bilo ono šta rade ovi ljudi ovdje, mislim, ne kapiram ih uopšte. Ali kako sam trenirao sa njima, kako smo igrali neke utakmice, ono, nezvanične, prijateljske, bilo mi je sve jasnije i jasnije da ja ne mogu da se ne trudim. Jer jednostavno ja sam takav, ja volim da izvlačim sve najbolje sebe. I mnogo mi je značilo za nastavak moje karijere da to što sam išao tamo. I jedno jako veliko i lepo iskustvo.